slučaj nastavljamo ponovo poslanicu Jevrejima. Jevrejima poslanica, četvrta glava. Čitamo od 4. do 6. stiha reč Božju. Poslanica Jevrejima, četvrta glava, od 4. stiha do 6. stiha reč Božja kaže: jer negde reče za sedmi dan ovako, i počinu Bog u dan dela i na ovom mestu opet neće ući u pokoj moj. Budući pak da neki imaju da uđu u njega, i oni kojima je najprije javljeno ne uđoše za neposlušanje. Mi smo danas ovde zato jer želimo da slušamo Božju reč i Božji plan. A Božji plan je podeljen u tri dela. Prvi deo ovoga plana jeste naše večno spasenje, odnosno život večni kroz ono što je Isus Hristos učinio na krstu Golgote. I dok je visio na krstu Golgote, na njega su bačeni gresi celoga sveta i tamo su osuđeni. Na ovaj način Isus Hristos je jedini spasitelj koji je ostvario naše večno spasenje. Onaj koji je visio na krstu jeste jedinstvena osoba. Jedinstvena osoba u univerzumu jeste Gospod Isus. I kao jedinstvena osoba, on je posebni predmet Božjega gneva i Božje ljubavi. Bog Otac je apsolutno suveren. On je pravda i pravičnost, večni život i istina. On je sveznajući, svuda prisutni, nepromenljiv. Ovo su osobine Oca i Sina i Svetoga Duha. Večni Bog Sin, koji ima ove osobine, nije mogao otići na krst. Suverenitet ne može biti pokoran smrti. On kao Bog Sin jeste život večni. Život večni ne može da umre. On je svuda prisutan i kao takav on se ne može ograničiti na jedno mesto. On je nepromenljiv i ne može se menjati. On je istina i istina je u svim njegovim atributima. Zato je trebao Isus Hristos da postane jedinstven. On je postao član ljudske rase. Postao je čovek na jedinstveni način. Rođen od devojke Marije, začet Svetim Duhom. Kao čovek imao je telo, duh i dušu, ali ne i grešnu prirodu, kao mi što imamo svi ljudi koji se rađamo. I on je pribavio za nas večno spasenje. Kao Bogo čovek, on je kvalifikovan da ide na krst. Kad je umro na krstu, učinio je nekoliko stvari. Učinio je mogućim da spasi ceo ljudski rod. Na krstu on je našao put kako može da Bog pokaže ljubav svakom čoveku. Bog se ne može menjati jer je nepromenljiv. Bog ne može da promeni svoju pravdu da bi voleo tebe i mene. Jer ako bi Bog promenio bilo koji deo svoje osobine, on više ne bi bio Bog. Bog želi da nam pokaže ljubav i daruje život večni. A kako će to da učini? Kad smo mi grešnici. Isus Hristos je u svojoj savršenosti otišao na krst. On je apsolutna pravda i u božanskoj i u ljudskoj prirodi. On je zadovoljio očevu pravdu savršeno. Gresi sveta su bačeni na njega. Jer onoga koji ne znadješe grijeha nas radi učini grijehom da mi budemo pravda Božja u njemu. Gresi sveta su bačeni na njega.
I otac ga je osudio na krstu. Na krstu on je kazao: Bože moj, zašto si me ostavio? Ostavljenje znamo zbog nas. Učinio je mogućim da nam Bog pokaže svoju ljubav i da nam daruje život večni. I to je sve po blagodati, ništa po zasluzi. Jer Biblija kaže da ste blagodaću spašeni kroz veru, to nije od vas, dar je Boži, ne od dela da se niko ne pohvali. Efežanima 2:8-9. On nas je izmirio s Bogom svojom krvlju. I tako, Otac kroz njega pruža nama ljubav i život večni. I ne čine nikakav kompromis između njegove pravde i njegove ljubavi. Njegova pravda je zadovoljena kad je kaznio svoga sina na krstu Golgote i preko njegove krvi i njegove savršenosti nama pruža ljubav. Tako nema ovde kompromisa sa pravdom i pravičnošću. Ovo je dovršeno kroz krst. Zato Božja riječ kaže: veruj Gospoda Isusa Hrista i bit ćeš spašen. Mi smo se rodili kao robovi u grehu i u vrlo beznadežnoj situaciji, ali kroz bezgrešno začeće i rađanje Gospod Isus je rođen izvan ropstva greha, jer on grijeha nije imao. Pošto je bio slobodan od greha, on je bio kvalifikovan da nas iskupi i da nas spasi. Iskupljenje znači da je on kupio našu slobodu. Kupio je svojom krvlju na krstu Golgote. Izveo nas je sa pijace robova. I sada svako ko veruje njega napušta ropstvo greha i ulazi u Božji plan. To je prvi deo Božjeg plana. Gospod Isus je uklonio barijeru koja je bila između nas i Boga. Ova barijera se zove greh. Krivica greha jeste pakao, večno osuđenje. Mi se rađamo fizički živi, a duhovno mrtvi. Bog je savršena pravda, a čovek je bez pravde. Ovakav čovek ne može da ima zajednicu sa Bogom. Mi se rađamo u Adamu. A u Adamu svi umiru, kaže Božja riječ. Ova barijera između nas i Boga, koja se zove grijeh, ne može da se ukloni religijom. Ako čovek ide jednom mesečno u crkvu ili dva puta godišnje, to se time ne uklanja. Niti religioznim aktivnostima. Mnogi misle da će religijom da impresioniraju Boga. To je paganska besmislica. Ovo je legalističko praznoverje. Ljudi drže postove, posebne praznike, svetkovine i misle time da ugode Bogu. Bog nije impresioniran s ovim stvarima. On je impresioniran samo onim što je Gospod Isus Hristos učinio na krstu Golgote i svojim životom, ali posebno na krstu Golgote za nas. Bog nikad nije bio impresioniran niti će biti delom čoveka koji pokušava da zaradi život večni. Nema načina kojim čovek može da pridobije ovaj, da probije ovaj zid, ovu barijeru koji se zove grijeh. Kroz njega se ne može proći, preko njega se ne može preskočiti, ispod njega se ne može isto tako proći, oko njega se ne može zaobići. On je toliko velik da nema ljudske sile koja može to da nađe put do Boga. Ali Gospod Isus svojim delom uklonio je ovu barijeru. Umro je za naše grijehe. Isplatio krivicu greha. Pribavio nam je savršenu pravdu i novo rođenje. I sada imamo novi položaj pred Bogom u njemu. Barijera je uklonjena. I ako mi verujemo Gospoda Isusa Hrista, tog momenta mi ulazimo u Božji plan.
tada mi primamo mnoge blagoslove koji ostaju naši večno. Gospod Isus je rekao, hodite k meni svi koji ste umorni i tovareni, ja ću vas odmoriti. Tu se misli na to večno spasenje. Mi ulazimo u odmor večnog spasenja verom. Jer riječ hodite znači verujte. Mi tada ulazimo u drugi stepen Božjega plana spasenja. I o tome mi govorimo u cijeloj ovoj trećoj glavi četvrtoj. To je blagodat života. Bog nas drži u životu da ga proslavimo. Svaki novi dan nam daje da ga proslavimo. A da bismo ga proslavili, trebamo da rastemo u poznanju i u blagodati Gospoda Isusa Hrista. Bog je od večnosti spremio sve što nam treba u vremenu. I mi to uzimamo verom. Spremio nam je odeću, krov nad glavom i tako dalje. Ali prvenstveno život večni i život izobilja. Da bi ovo imali i moramo da primimo verom, ali da bismo primili verom treba da budemo gladni i žedni za ove blagoslove. Kada se hranimo Božjom naukom, nešto se sa nama unutra dešava. Ja se nadam da svi koji čitate i proučavate Božju riječ, vi doživljavate nešto u vama kada nauku Božju prihvatate verom. Kada verom slušamo nauku, ona postaje naše presvjedočenje. I ide iz glave u srce. Ona postaje duhovna hrana. Ova nauka ulazi u centar za memoriju, a kad tamo dođe, savjest dobija standarde i norme, kako da živi. Grešna priroda se neutrališe, a zahvata se ljudska volja koja sprovodi u praksi ono što smo naučili. Mi smo blagodatno orijentisani, sposobni smo da upravljamo detaljima života, dobijamo relaksirani mentalni stav, imamo sposobnost za ljubav u sva tri pravca, prema Bogu, prema bračnom drugu, prema bližnjima. Bog deli tada svoju sreću sa nama. I mi smo okupirani samo sa Hristom. U našoj duši se stvara čaša koja se puni i preliva se. I Bog se proslavlja kroz nas. To je Boži cilj posle obraćenja za svakoga vernika. Bog nam je pribavio zajednicu gdje možemo proučavati Bibliju. I ako ovo zanemarimo, Bog nas disciplinira. Kada verujemo i rastemo, mi ulazimo u svakodnevni pokoj. Bog želi da pokaže da je On u stanju da nas obilato blagoslovi. Bog se srdi na vernike koji duhovno ne rastu i koji su nemarni prema nauci, a i dalje nas voli i brine se za nas, ali se srdi i disciplinira nas ako zanemarujemo Božju riječ. Nekada smo obeshrabreni, nekada nam biva dosadno, padamo u samosažaljenje, neko nas je možda prevario, ili smo puni gorčine na nekoga, ili se osjećamo usamljeni. Ove stvari se dešavaju vernim ljudima. I kad se ove stvari dese vernim ljudima, onda se dešava reakcija kod nas. Mi pokušavamo tada grčevito tražiti sreću u detaljima života. Neki traže u religiji, prema tome kako je ko genetski nastrojen. Neki traže u detaljima života, neki u alkoholu, neki traže u bračnom drugu. Ali ovo je zabluda. Potpuna zabluda. Sreća se nalazi, ne zaboravite, samo u Gospodu i njegovoj nauci. Tek tada,
kada rastemo u nauci Gospodu, ćemo biti sposobni da volimo bračnog druga, da uživamo ljubav u braku, da uživamo ljubav u porodici, da imamo sreću i zadovoljstvo u svemu onome detaljima koje nam Bog daje kasnije u životu. Samo tada. Bez duhovnog rasta i ovoga blagoslova, života izobilja, nema blagoslova, nema sreće. Prelazimo sada na proučavanje. To je prvi deo i drugi deo Božjega plana. Ali opet sada od 4. stiha proučavamo taj drugi deo Božjega plana. Jer negde reče za 7. dan ovako. I počinu Bogu 7. dan od sviju dela svojih. Ovde sada apostol Pavle govori o drugom delu Božjega plana, o našem hrišćanskom životu. Sedmi dan je u Starom Zavetu bila subota. Nedelja je prvi dan. Sedmi dan je uvek bila subota. Ima hrišćana koji nazivaju nedelju hrišćanska subota. I tada donose mnoge zabrane, ljudske zabrane, tako čine da nedelja postane mnogim hrišćanima dosadna i ljudi jedva čekaju da dođe ponedeljak. Mi takav stav nemamo. Šta dakle predstavlja subota, šta nedelja? Mi odmaramo i posebno slavimo Boga nedeljom, a drugim danima radimo. Dok Jevreji u subotu nisu radili, subota kod Jevreja počinje u petak kada zalazi sunce, a završava se u subotu kada zalazi sunce. I kada zalazi sunce u subotu posle podnje, za njih počinje nedelja. Zašto subota, zašto nedelja? Nedelja je dan kada se crkva skuplja, a subota kada su se Jevreji skupljali. Ima danas i neke grupe religiozne, to su adventisti 7. dana, koji svetkuju ovaj dan. Oni delimično žive u Starom Zavetu. Jer negde reče za 7. dan ovako, i počinu Bogu 7. dan od sviju dela svojih. Ovo je citiranje iz Starog Zaveta. Ovo je citiranje 1. Mojsijeve, 2. glave, 2. stiha. Bog je ovu reč objavio Mojsiju Svetim Duhom. I to je postalo deo Svetoga pisma, koje mi sad ovde proučavamo. Ovo je riječ Božja koja živi i ostaje do vijeka. Jer negde reče ovako. Šta je to rečeno? I šta možemo iz toga da se naučimo? Šta Bog hoće iz toga da nas nauči? Piše. I svrši Bog do 7. dana dela svoja koja učini. I počinu Bogu 7. dan od sviju dela svojih koja učini. 6 dana je Bog radio i završio stvaranje zemlje i neba, i sve što je potrebno za čoveka da živi na zemlji. Adam je stvoren u 6. danu, Adam je živio u nevinosti. To se razdoblje Adam i Eve zove razdoblje nevinosti. Bog im je pribavio hranu i to je bila najbolja hrana koju ikada čovek jeo. Savršenu klimu su imali. Nikad bolje klime na zemlji nije bilo. Vrt Edenski je bila njihova kuća. Svaki dan Gospod Isus je dolazio kod zalaska sunca da ima bogosluženje sa njima, da ih uči biblijsku nauku. Svaki dan. Bog je stvorio Adamu savršenu ženu. Oni su živeli savršeno kao muž i žena. Imao je divno slaganje sa svojom ženom u selu koje se zvalo Edem. Sve je bilo savršeno. Bog je njega promovisao i on je postao gospodar cele zemlje. A zašto je Bog odmorio 7. dan? Da li se Bog umorio? Ne.
Bog se ne može umoriti. On je prestao, odmaranje znači on je prestao da stvara. Jer nije bilo više ništa potrebno za čovjeka da bi Bog sad stvorio. Sve što je potrebno za čovjeka do kraja svijeta, sve je dovršeno do sedmoga dana. I stavio je čovjeka u savršenim okolnostima. Ovaj dan od odmora bio je dan blagodati. Adam i Eva su stvoreni u šesti dan i u sedmi dan su samo jednostavno ušli u odmor, u pokoj Božji. Sve što je čovjeku trebalo u vremenu nevinosti, Bog mu je spremio. Više se nije moglo ništa dodati ovome što je Bog učinio. Bog je učinio dela, a čovjek je uživao u blagoslove. Čovjek ovo nije zaradio, niti je zaslužio. Od prve Mojsijeve druge glave drugoga stiha, pa do Izraela u pustinji, 16. glave, druge Mojsijeve, nema više ni jednoga spomena o suboti. Nema spomena. Kod Izraela subota je postala dan od odmora. Ovime ih je Bog podsjećao da ne mogu da rade za život večni, niti za blagoslove. Dela i blagodat su u suprotnosti. One se isključuju. I tako su Jevreji trebali odmarati sedmi dan da se sećaju Božje blagodati. Bog je pribavio i odmor kao podsjetnik na ono što je on učinio za njih. A ono što je Bog spremio za čovjeka u savršenim uslovima, to je za nas, crkvu njegovu, današnje hrišćane, spremio prije večnosti. Subota je sedmi dan. Pošto ništa nisam do sada rekao o nedelji, nemoj da pomislite da ja sad propagiram subotu pa da postanemo subotari. Ne, nikako. Subota je bila spomenik na blagodat izraelskom narodu. Čovjek je stvoren u šesti dan i odmah ušao u blagostanje. Prvi spomen subote bio je u drugoj Mojsijevoj 16. glava, 14 do 26. I to na jedan poseban način. Bog je spremio manu u pustinji za Jevreje kao posebnu hranu. I Bog im je rekao da svaki dan sabiraju manu. Ponedeljak da sabiraju, utorak da sabiraju, sredu da sabiraju, četvrtak da sabiraju i u petak da sabiraju. Jer u petak trebaju da saberu duplo više. Da imaju za subotu. Tako kad dođe subota, da ne pipnu ništa, nego da imaju potpuni odmor. Jer su ubrali ono što im je Bog dao u petak. Od prve Mojsijeve, druge glave, drugoga stiha, pa do ovog događaja druge Mojsijeve, 16. glave, prošlo je više od 2000 godina. Više od 2000 godina. I sada ih podsjeća da je sve od Boga. On je sve pribavio po blagodati. Nisu oni zaradili manu. Bog je poslao manu sa neba. Kao jadama što ubaci u savršenim ustojima. I posle ovoga Bog daje Jevrejima subotu u dekalogu. Kao četvrtu zapovest druga Mojsijeva 20. glava 8 do 11. Peta Mojsijeva, peta glava 12 do 15 i treća Mojsijeva 23. Data je sa jednom namerom, da bude spomenik na blagodat i da ne uče, da ne rade nikakav ropski posao. Subota nije namenjena da bude nevolja ili teret ili problem Jevrejima, već da bude odmor telu i duši. Da ih podsjeća na blagodat. Postojala je i privremena subota, koja se spominje ovdje u Jevrejima 4.11. To je život izobilja ili super blagodat. Jevreji su zloupotrebili subotu.
stavljene su pravila i regule koje su bile suprotne Božoj nameri. Nemaju veze sa Božom blagodaću. Na primjer, ako ste vi osedlali vašega konja u petak i sunce zašlo, a vaš konj je bio osedlan, vi niste smeli da mu skinete sedlo do ponedeljka. Ako je čovjek počeo u subotu da krvari, niste smeli da zaustavite krv do nedelje. Ne možete zamisliti takve gluposti. To su bila bezumna pravila koje su Jevreji napravili. To nisu bila Božja pravila, nego njihova. A Božja zapovest o suboti bila je da ih podseća na blagodat. Subotom su žrtvovali žrtve u šatoru sastanka. I to ih je podsećalo na Božju blagodat. I Bog je, kad je video da oni to zloupotrebljavaju, hteo ovo da promeni. I zato se u Jevrejima 4.11 spominje život izobilja. Tu se misli na duhovno izobilje. Ovo je subota iz momenta u moment. Ovo je odmor iz momenta u moment. Kada se verom odmaramo u ono što je Bog pribavio. A to nam dolazi iz nauke koja je u duši. Mi to shvatamo. Tada se stvara sposobnost za život u našem srcu. Život izobilja treba biti stalno. Bog ne blagosilja čoveka samo jedan dan u nedelji, nego želi da blagoslovi čoveka svaki dan u nedelji. Od Hristovog vaskrsenja i silaska Duha Svetoga, subota je potisnuta u stranu kao dan od odmora. Od Hristovog vaskrsenja po vamo više subotu hrišćani ne svetkuju. Jer kad se svetkovala subota, to je bilo i vreme žrtvovanja životinja. Oni su imali i posebno specijalizovano sveštenstvo iz plemena Levijeva. To je bilo vreme specijalnih aktivnosti i štovanja. Ali ova doba je prekinuto. Iznenada, kad je Gospod Isus Hristos umro na krstu Golgote, kad je vaskrsno, kad se vazneo i seo Ocu s desne strane, tada počinje doba crkve. I prekida se doba judaizma. U crkvi je svaki vernik sveštenik. Sada više nema posebnog dana. Zato što smo mi svi sveštenici, što trebamo sami da se duhovno hranimo. Aronovo sveštenstvo je prestalo. Mi ćemo to da vidimo tokom proučavanja ove poslanice. Jevreji su imali nekoliko praznika koje su praznovali. Prvi praznik je bio praznik Paske, koji je simbolizovao na izlazak iz Egipta. Drugi praznik je bio praznik presnih hlebova. Zatim treći praznik je bio praznik prvina ili snop prvina. To je bilo proroštvo na Hristovo vaskrsenje. I taj praznik je uvek padao u nedelju. I ništa nije bilo teže Jevrejima nego da svetkuju nedelju. 50 dana posle snopa prvine bio je dan pedesetnice, koje je bilo proroštvo silaska Svetoga Duha i opet je to bilo u nedelju. Isus je vaskrsnuo u nedelju. Crkva je rođena u nedelju. Isus je bio 40 dana sa svojim učenicima na zemlji, učio ih je posle vaskrsenja o carstvu Božemu. Posle toga vazdao se i seo je Ocu sa desne strane i 10 dana kasnije on šalje Svetoga Duha u Jerusalem i crkva se rađa. Crkva se rađa. Tako je crkva počela. Tako je stavljen pečat na nedelju. Vaskrsenjem i silaskom Svetoga Duha na dan pedesetnice. I mi posebno slavimo Gospoda nedeljom. To je dan vaskrsenja.
Slavimo ga svake nedelje. I slavimo početak crkve, rađanje crkve svake nedelje. Nedelja je nešto sasvim novo. Novo dobo je došlo. Crkva je nov čovek, piše Efežanima drugoj glavi. To nije nastavak judaizma. Sve staro je potisnuto. Jevreji su zloupotrebili subotu. U 3. Mojsijevoj 25. glavi Bog im daje dodatno podsjećanje na blagodat, subotnu godinu. 6 godina su trebali da rade. Vredno da rade. A 7. godinu su trebali da dozvoli da zemlja odmara. Nisu smeli ni da siju, ni da žnju. Ako čitate 3. knjigu Mojsijevu 25. glavu, vidjet ćete da Bog obećaje da će 6. godine da im tako rodi zemlja i obiluje biznis, da će imati obilja za 3 godine unaprijed. Ali kad se završila 6. godina, Bog je rekao 7. da odmari, da ništa ne rade, nego da slave Boga samo. Međutim, Jevreji kao nacija nisu hteli da odmara zemlja 7. godinu. Pojedinci su to radili, ali kao nacija nisu. Uplašili su se da ne nisu se pouzdali u Gospoda da će onda se brine kako što im je rekao. Tako oni kao nacija nisu ovo poštovali. Osim neki pojedinci. I tako je prošlo 490 godina. Dokada se podelilo carstvo Izraelu na severno i južno, kad je severno otišlo u Asiriju, a južno je trebalo da ode u Vavilon, 490 godina ravno 70 godina sedmičnih nisu svetkovali. I Bog kaže, pošto niste meni verovali, sad ću ja vas da pošaljem 70 godina da se malo vi odmorite tamo. I da se zemlja od vas odmori. I Bog ih je poslao 70 godina u vavilonsko ropstvo kao kaznu što mu nisu verovali. To je radi neverstva. Nisu verovali Bogu. Subota znači odmor. Ali fizički odmor nema značaja ako u duši nema nauke. Kao i večera Gospodnja, nema nikog značaja ako mi ne znamo po Svetom pismu šta ona predstavlja. Dakle, treba da imamo nauku u srcu da bismo je cenili. Tako je nauka u srcu veoma neophodna. Zbog svega ovoga Jevreji su 2 puta otišli u 5. ciklus discipline. 70 godina u Vavilonu i 70. godine su došli Rimljani i učinjena je najveća katastrofa na zemlji u vezi sa Izraelom. Do danas oni su pod tim 5. ciklusom discipline. Do danas Jevreje progoni ceo svet. Pošto živimo vreme crkve, nije više subota, nego nedelja. Pavle piše Kološanima 2:16-17 da vas dakle niko ne osuđuje za jelo ili za piće ili za subote ili za mladinu ili za kakve praznike, koje je bilo sve senka onoga što je trebala da dođe, a stvarnost je Hristos. Pavle piše i u Galatima i kaže njima, ja se bojim za vas da se nisam uzalo u trudi oko vas, jer gledate na dane, nedelje, meseci i tako dalje. U ovo doba crkve mi počinjemo sa nečim sasvim novim. Na dan pedesetnice Sveti Duh je krstio sve vernike u jedno telo i ujedinio nas je sa Hristom. To se dogodilo u nedelju. Sišao je Duh Sveti u nedelju. I svaki vernik, čim doživi novo rođenje, kad uzveruje Krista, on se krštava, on doživljava ovo krštenje kao njegovo u jedno telo. To znači da hrišćanstvo nije religija. Hrišćanstvo nije nešto što mi činimo, hrišćanstvo je nešto što je Bog učinio u Kristu Isusu. Religija je satanska zamka.
Religija uči da čovjek nešto zaradi da bi dobio život večni i blagoslov. Oni misle da ako se okupe u subotu ili neki praznik, neki misle čak i u nedjelju, da će im Bog dati ovo ili ono. To je hula na Boga. Čovjek ne može ništa da učini da bi impresionirao Boga. Ali Bog gleda na srce, ne na spoljašnost. Zašto Bog gleda na srce? Zato što smo kazali do sada bezbroj puta da nauka se nalazi u srcu, prava nauka, biblijska nauka, ako je prihvatamo verom, ona dođe u srce. I Bog gleda koliko nauke ima u našim srcima, ko živi u našim srcima, to Bog gleda. I kada Bog nađe nauku u našim srcima, kada vidi nauku i sveti duh je tamo, a Biblija kaže da je Bog uzvisio svoju riječ iznad svakoga svog imena. To je ono što impresionira Boga. Hristos u nama, Sveti Duh u nama, njegov nauk u nama, to je ono što impresionira Boga. To je Jevreji nisu imali u pustinji. Bog je impresioniran samo Hristom. Hristos je život večni. Zato apostol Jovan kaže, jer je ovo svjedočanstvo Božje što svjedoči za Sina svojega. Ovo je svjedočanstvo Božje da nam je Bog dao život večni. I ovaj život večni u Sinu njegovome. Ko ima Sina Božjega ima život večni, ko nema Sina Božjega nema život večni. 1. Jovanova 5. glava 9 do 12. Vrlo jasno. Jer Isus Hristos je život večni. A ovo je život večni da poznaju tebe jedinoga živoga Boga i onoga koga si poslao, Isusa Hrista. Život večni u Sinu njegove, ko ima Sina Božega ima život večni, neko ima religiju, neko ima Sina Božega ima život večni. Hrišćanstvo nije šta mi činimo, već šta je Bog učinio u Hristu i kroz Hrista u nama. Hristova pravda je naša pravda, kroz njega smo posinjeni, kroz njega smo sunaštjednici, kroz njega smo primili i primamo sve blagoslove. Ali samopravedni ljudi i žene to ne mogu da prihvate. Oni hoće nešto da urade, da zarade, da se pohvale. Ne od dela da se niko ne pohvali, kaže Biblija. Mi se skupljamo nedeljom ne radi nedelje, nego radi Hrista. Da učimo nauku i punimo baterije. Subota danas nema značaja nikakvog. Nedelja je nama danas podsjetnik na Božju blagodat. Bog je spremio za nas sve kroz Hrista. A mi trebamo da uđemo u ove blagoslove verom. On želi da se naša čaša preliva duhovna. Ali mi tu čašu treba da spremimo. Možemo da uživamo svi ako hoćemo verovati život izobilja. I na ovom mestu, peta vrsta, opet, neće ući u pokoj moj. Budući pak da neki imaju da uđu u njega, i oni kojima je najprije javljeno ne uđoše za neposlušanje. Zašto je Bog rekao neće ući u njega? Neće ući u pokoj moj. Jer nisu hteli verovati u njegovo obećanje. A neverovanje rađa neposlušnost. Ovo sve drži ljude da šetaju, da lutaju po pustinji. Ima danas ljudi okolo nas u svetu koji putuju po celome svetu da nađu sreću. Obilaze najbolja mesta. Od Kanade do Novog Zelanda. Jedu najbolju hranu. Dozvoljavaju sebi sve što im telo želi. Ali život njihov je vrlo dosadan. Oni su jako nesretni. Ima ljudi i žena da mogu bi sami pobegli od sebe. Ali ne mogu. Nisu ni gram sretni zato što imaju više novaca, više uspeha, više uživanja, što imaju više prijatelja, što imaju zdravlje, što imaju materijalne stvari, status i socijalni život. Bio sam po svetu. Mnogo sam bio po svetu. Obišao sam skoro sve kontinente i sreo sam mnoge ljude. Ovde govorim o hrišćanima.
Oni koji su tražili sreću u detaljima života, nisu je našli. Nisu bili sretni. Oni su napravili kuće, stavili novce u banku, imali porodice, ali nisu bili sretni. Jer su mislili da se u tim stvarima nalazi sreća. Ali sreća se nalazi u Gospodu, u njegovoj nauci, u duhovnom rastu. I kada to imamo, onda će nam sve što imamo u životu biti blagoslov. Samo onda. Čovjek sve to može imati da nema sreću. Može sve to nemati, a da ima sreću. A zašto? Čujte što je Gospod kazao Isusu Navinu. U Isusu Navinu knjizi, prva glava, 8. vrsta. Gde se nalazi sreća? Neka se ne rastavlja od usta tvojih knjiga ovoga zakona, nego razmišljaj o njemu dan i noć, da držiš i tvoriš sve kako je u njemu napisano, jer ćeš tada biti srećan na svim putovima svojima i tada ćeš napredovati. Isto to kaže i prvi psalam. Još Biblija kaže, ko krije prijestupe svoje, neće biti sretan. A ko priznaje i ostavlja, dobit će milost. Evo gde se nalazi sreća. U riječi Božoj. Kada verujemo, kada slušamo, kada stavljamo srce naše, onda smo sretni. Samo kad je nauka u srcu i kada mislimo o njoj dan i noć. I ja ću ovo da naglašavam dok sam živ. Da vam to padne u srce, da shvatite da je, nema sreće bez nauke i Krista u srcu. I tada smo samo sretni. Tada smo samo sretni na svim svojim putovima. U svemu. Sve će nam u životu biti blagoslov kad imamo nauku u srcu i Krista. Mi ćemo praznovati svaki dan, svaki čas i svaki dan. Stanimo, braći i sestre, i razmislimo. Šta je to sad ovog momenta što bismo mi željeli da imamo, a ne imamo? A verujem da svi mi tako nešto želimo ovog momenta, a ne imamo. I sigurno mislite, samo kad bi ja to još dobio, ja ću biti srećan. Ja odmah da vam kažem, nećeš biti sretan, ni sretna. Ako misliš kad to dobiješ, ako od materijalne stvari ili bilo čega drugoga, sem Hrista i njegove nauke, nećeš biti sretan. Jedina stvar koja će te usrećiti jeste ono što Bog daje kroz Hrista i kroz njegovu nauku. Ako mi ne volimo njegovu reč, mi ćemo biti veoma mizerni i nesretni. A Bog i dalje uživa da nas blagosilja. Ali pod njegovim uslovima. Kada duhovno rastemo i stvorimo čašu u duši, gde Bog može da izliva svoje blagoslove. I on se tako proslavlja. Budući pak da neki ima da uđu u njega, kaže Pavle ovde, u 6. vrsti. Bog zna da ima kroz celu istoriju sveta koji će da uđu. Isus Navin je ušao. Halev je ušao. U ovaj život izobilja. Jer su duhovno bili zreli i verovali su Boga. Ali oni koji ne veruju ne mogu da uđu. Neće ući u pokoj moj, ne uđoše radi neposlušanja. A to je njihova greška. Nisu, ovo se odnosi na ljude koji veruju. Nisu hteli verovati. Kako je strašno da je Bog spremio najbolje blagoslove, a mi ne marimo i mi ne uzimamo. I nije čudo da se Bog srdio na njih. Bog se srdio na njih, a istovremeno ih je voleo, želeo ih je da ih blagoslovi, da oni nisu hteli da veruju. Bog nam je darovao ovaj dan, danas, ovu priliku da slušamo ovu propoved. Dao nam je kiseonika da možemo da dišemo i da prodra kiseonik do našeg mozga, da možemo da razmišljamo ove riječi. To nam je Bog darovao. Sve je ovo Božja blagodat.
Sve što imamo jeste Božja blagodat. Sve nam je dao po milosti da možemo da slušamo nauku. Bog želi da nam dade život izobilja. To je sve spremljeno. Zato ne treba raditi, nego treba verovati i primiti. Bog ima bezbroj blagoslova spremljenih za nas. Da li znate da prije večnosti Bog je spremio bezbroj paketa na kojima piše Simo Ralević, Ivica Vučković. Lom paketa! I Bog sada očekuje da mi proučavamo Božju riječ, rastemo duhovno, spremamo čašu i onda baca te pakete. Jednostavno verom prihvatamo i on samo izliva blagoslov, samo nam to što je spremio baca ovde za vreme zemaljskog života. Za one koji su ostavili kosti u pustinji, Bog je imao hektare zemlje, voćnjaka, kuća, obilja, svega spremljeno. Za nije? Je li imao? Gde je to bilo? Imao je za njih mleko i med! A oni ostavili kosti u pustinji. Zašto? Zato što su bili neposlušni. Zato što nisu hteli da veruju. Ostavili su kosti u pustinji. Kako žalosno. Kada mi odgovaramo Bogu na njegovu nauku, odgovaramo pozitivno i rastemo, on nam daje blagoslove. Jer kroz nauku mi imamo sposobnost za život. Ako duhovno ne rastemo, bračni drug nam ništa, iako je pravi, neće nam biti blagoslov. Ako duhovno rastemo, onda će nam bračni drug biti blagoslov. Deca će nam biti blagoslov. Porcija zelja će nam biti blagoslov. Čaša hladne vode, suvi hleb, bit će nam blagoslov kada je srce puno biblijske nauke. Jer kroz nauku mi imamo sposobnost za život. Budući pak da neki imaju da uđu u njega, u život izobilja. Iako neki ne ulaze, vrata su i dalje otvorena za one koji hoće da uđu. Sve je spremljeno za sve nas. Ali pitanje je da li ćemo ja i ti ući. Verom. Trebamo da budemo disciplinovani. Pokoravati se autoritetu. A najveći autoritet jeste Božja riječ. Da slušamo nauku. Bog ima blagoslove koje nismo sanjali da možemo imati. On želi da nam dadne na njegov način. Ali ja vidim kao da niste impresionirani mnogo. Budući pak da neki imaju da uđu u njega, to se odnosi na Haleva Isusa Navina, odnosi se na Jeremiju, na Davida, apostola Pavla, bez obzira što neki duhovno padaju, Boži blagoslovi su otvoreni stalno, za svakoga. Da li znate, mene to ohrabruje neverovatno, najsretniji dani za proroka Jeremiju bili su kad je napunio 70 godina. 20 godina od tada do 90. godine on je bio neverovatno blagoslovljen. I mene to ohrabruje. Ja želim da budem ko Jeremija. Približavam se 70. godini. David je bio mladić. Čuvao je ovce. I on kaže, postavio si je predavnom trpezu na vidiku mojim neprijateljima i čaša se moja priliva. Mlad čovek, on je imao čašu ko sebe koja se prilivala. Toliko ga Bog blagoslovio da su njegovi neprijatelji sve to vidjeli, ali nisu mogli ništa da mu oduzmu. Bili su ljubomorni, zavidni, ali baš briga Davida. David je imao sposobnost za život. David je imao sposobnost da to uživa. David je bio super heroj, mlad čovek. Ovo citiram Jeremiju i Davida, da znate da ovi blagoslovi su otvoreni i za mlade i za stare, za sve koji hoće da veruju.
Дав тебе духовний герой младості. Тако і Павле, апостол. О видливі ствари. Павле, апостол, ні імав ништа. Он се одрекло да се не жени, ніє се женіо нікада. Има можда две-три игле, са којима је правио шатори, једне меказе, то је носи у једној торбици. Своју кућу ніє імао, новаца ніє імао. Али нико ніє био сретнији од апостол Павла. Он је био највећи духовни херој који икада постојао. Uživao je duhovni pokoj. On kaže, i mir Boži koji prevazilazi svaki ljudski um. To piše zatvora, da se čuva srca vaše i misli vaše o Gospodu Isusu Hristu. Radujte se u Gospodu i opet vam velim, radujte se, on to piše iz tamničkog zatvora iz Rima. Pavle uživao život izobilja, iako ništa zemaljskoga nije imao. To je bila Božja volja za njega. Moja molitva jeste da u ovom naraštaju Bog podigne one koji shvataju da je nauka najvažnija, jer nas ona uvodi u duhovni pokoj. To su ljudi i žene koji su stvoreni za vreme krize. Stvoreni za vreme krize. I zato pokorimo se, braćo i sestre, Gospodu. Stavimo njega na prvo mesto. Sve će nam drugo on dodati. I mi ćemo biti sretni, bit ćemo blagosloveni, uživat ćemo život. To će ljudi da vide. I ljudi će da kažu, pa mi želimo da budemo kao vi. To znači biti so, to znači biti svetlo. Zato uđemo u našu obećanu zemlju. Bog za svakog od nas ima obećanu zemlju. Obilje blagoslova, spremljeni baš za nas. Ali on to neće da nam da ako duhovno ne rastemo i ako ne stvorimo u duši svoju čašu gde može da on to izvriva. I ne dao Bog da neki od nas ostavi kosti u pustinji. Sve ovo nam daje Bog po blagodati kroz Hrista. Ko ima uši da čuje, neka čuje. Amen.